I dobrodošli svi ljudi u novi video. Danas malo igramo Horror Igrice na mom drugom akauntu. A da nisam na mom kao main akauntu, danas igramo Aperfobija, tako ću da ga zovem igricu. I da. Danas ćemo malo da igramo. Ok, dok se učita. Nešto ne mogu da se pomeram. Što se dešava? Opa. Evo ga učitava se. Nije se izgleda lepo učitalo. Ok. Da. How to play. Zatrogao flashlight. Ok, evo sad kad znamo kontrole, možemo i da igramo. Kako se biše kamera equipta? Z. Aha. Ok, možemo da krenemo. Znači trebamo... Znači ljudi ovdje kod mene se prozor otvorio. Mislim... Jao! Bio je polu otvoren moj prozor. Sad kako dunuo vetar, znači uplašio me je... Tako ako... Strelica! Pa samo što sam došao odatle. Ajde. Ići ću. Kako da pobegnem brzo, ne razumem. Ne mogu brže od toga da bežem, na ove za You Are Dead. Yes. Iskreno idemo svi u lobby, pod jedan da igramo malo multiplayer. Tako da idemo. Možemo da igramo neke igrice tako... Rekao kada želite... O, što? Ok. Kiko vama. Aj, jebi, on je ovde. Ajde, start. Piš, o, ne mogu da verujem da je lider ladno izašao. Okej. No, no, ne, ovo sam se nazad vratio. Opa, ovo. O, a ne znam zašto mi ljudi ladno brati kikuju. Joint the room. Ajde, možemo da startujemo. Još nismo malo 13. Ajde, makar, brate, da startamo, da igramo malo. Nisam vam ostavio ovaj... Kako se zove? Napišem start. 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 Kam... Gh... Kam gh start kikovima, ja ne razumijem što me ladno ljudi toliko kikuju. Ok,
Znate šta? Krijejtamo si mi svoje. Easy mod, normal, ne, na easy. Ja ne mogu to. Okej. Okay. Idemo da igramo. Sljedeći epizoda možda izađe na mom main accountu. Military Tycoon opet ćemo da igramo tada. Mislim da igrat ćemo malo Military Tycoon. Sad ću epizodi na mom main accountu. I da. Dobro, to je onaj običan. Začekajte sekundu. Ok, ljudi, evo me. Ima zeleno svjetlo. Ham. Znači, danas ćemo da probamo da pređemo. Makar od prvog do drugog levela. Pošto ono... Ne znam baš. Ja ne kapiram, sredice mi pokažu idi levo, idi desno, idi levo, idi desno. This way. To je upitnik, to je upitnik. Ali ajde, ići ću. Čekajte samo. Linka, use kamera, kamera zoom in, zoom out. Dobro. Okej, okay, ovdje su ove. Au, nije to izlaz. Čekajte da je smanjena maks kako je bio. Ne, ladno, ne znam. Znači, ovdje nema ništa izgleda, da. Znači, sad sam saznao da mi se ovo pojavi na kameri kada mi je lik preumoran. Ako uspimo da pređemo, ako ne uspemo, onda ću snimiti part 2. Šta mi je znači ovo svjetlošće? Ajde, makar da, ako možemo da pođemo prvi level. Ok, pokazujem, idemo vamo. Je ladno, nisam pritisnuo ni H. Ovo mi je automatski whistle ovo. Oh, evo ga. To je to. Prelazimo prvi dio. To je to. Prvi dio smo prešli. Čekajte sekundu. Exit. Where am I? Ne znam ni ja gdje sam. Okay.
Okej. Izgleda je endless run, nije. Okej. Šta je ovo? Six fouls. Morat ću tako i šest da nađem. Šta je to? Čudovište. Ok, naš smo drugi, naš smo drugi. Ok, dva od šest. Znači još četiri mi je ostalo. To je dobro znat. I ne... A, me uplaši. Znači... Znači, ja se samo krećem u jednom i s ovim licu. Usrano me kao nikad. Okej. Ok, evo ga išan, to je to. To je to, ali ovdje se izgleda da treba pobegnem. Da. Znači, koliko sam našao? Tri, valjda? Znači, ostalo mi još tri. Ok, ništa ovdje. Izgleda možda ćemo da stojimo do trećeg levela. Pa ćemo prestanuti. Šta je to bilo u vodi ako ste vidjeli, to mi je kao... Pošto ne mogu vidim svog karaktera, mogu da uvidim senke. Pardon. Još dva mi je ostala. I to, ajde, ovamo. Ovdje dvamo. Opet ovam. Oh, shit. Još tu da vište tu. Ja sam ga gledam najebo. Zašto mi ovo radiš? Bežedno mi. Da, jedna ga tamo. Isključim lampicu. Za sada. Dok ga se ne... otarasi. On je već dobio ovdje negde. Šta je ovo? A ja ne znam da sam došao na... Ladno sam, a nisam. Ne znam da mi se učinilo da sam došao na start. Skroz mračno u ovoj igrici. Polako, polako, nema ništa. Ok, ljudi, izgleda da ću ovdje da završim video, nadam se da vam se svidio. Sljedeći epizod ili izlazi nastavak, ili, znate, sad izlazi Military Tycoon, zato je vidimo u sljedećem videom. I da, žuris.